Ono što je na nama sada jeste da se dokumentacija zaista završi do kraja godine. Ono što je naš dogovor jeste da sledeće godine pokušamo da počnemo radove na dispečerskom centru i da sa svim onim što je neophodno taj dispečerski centar od trenutka kada budu počeli radovi u 2,5, odnosno 3 godine bude i završen. Taman u tom periodu, dakle, imat ćemo i brzu prugu od Beograda do granice sa Mađarskom, ali isto tako imat ćemo jedan veliki deo pruge Beograd-Niš takođe gotov, priličan deo Niš-Dimitrovgrad i dosta regionalnih dodatnih pruga koje ćemo završiti. Nema sumnje da čitav projekt biće završen, izvršen u okviru planskih rokova, uključujući i dispečerski centar, koji je, prema mom mišljenju, vi ste čuli i podatke, jedan od stubova celog projekta ruskih železnica ovde u Srbiji, jer bez uprave, kontrole i upravljanja, pa sada moderna železnica ne postoje.